Dobar dan, dragi moji gledoci. Evo nas u mojoj emisiji Vizionarsko vreme sa Marinom Tomašević. Puno vas pozdravljam, sve moje verne pratioce. Hvala vam puno na prelepim komentarima i čestitkama. Mi se nalazimo, kao što znate, u hotelu Slavija Lux. I ovim putem pozdravljamo kompletno osoblje i želimo im sve najbolje u narednom periodu. Kao što znate, mi se nalazimo u restoran Panorama. A ovim putem i pozdravljamo takođe i zaposlene i u Staroj Slaviji, gde sam ja još uvek, i želim puno sreće, uspeha i napretka. Sve naravno imate na njihovom sajtu i Facebook stranici. A mi ulazimo sada u nove prognoze, da kažemo i u nova dešavanja i ono što već imamo, a i sutra imamo Svetog Vasilija, slava mu i milost, neka nam bude na putu i na pomoći svima nama i vama koji ste bolesni. Pa ajde da kažemo da je danas malo teži dan sa mesecem u raku, tačnije, evo sada ovo je kad pričam, 14:27. Imamo kvadraturu sa Marsom u Ovnu i da kažem da se ovo malo dani povreda, padova, lomova, preloma, ligamenata i stezanja, pa to je i mene nešto, da kažemo, snašlo od prošle nedelje. Ali moram se zahvalim i samom prvo dragom Bogu da se zahvalim što još mogu da hodam. Već nedelju dana imam ja problema, mala povreda, a i pre svega toga da se zahvalim ovom velikom prijatelju, kolegi Samiru Nišiću, bioenergeterapeutu koji je intenzivno ovih dana radio na moje nozi takođe, da možda se da bude kako treba. Samir je puno pozdrava, njega imate na YouTube-u i na njegove Facebook stranici. Sredom ima besplatne terapije, a i zakazivanja idu kako je on tamo napisao, to znate sami. Puno te pozdravljam, hodam bolje da znaš. A i kokteli su me razbili, pravo da vam kažem. No, to ne bi bio period težak sa Marsom u Ovnu, mi koji imamo Marsa u Jarcu kao ja, znači to je jedna kvadratura. Pogotovo što apsolutno oven poznak oven, rak poznak rak, jarac poznak jarac, vaga poznak vaga. Mogu da kažem da ta četiri znaka imaju naznake za ovim dešavanjem. Čak što više moramo da povedemo računa, naravno sve je to poznak karaktera, ali Venera u znaku bika, ona je sa generacijama kao moja, 75. 6. 7. čak i neka generacija 80. i 90. pa i 60. mogu imati taj problem u ovih 3-4 dana. Zato povedite računa. I ono što mogu da kažem, da mi imamo danas aspekt nasilja, aspekt problematike, nervoze, nervne napetosti, jer imamo sve disharmonične planete, to da znate, a i mi generacijski koji imamo Plutonov znak u vage, koji je ušao 68. godine, a pritom je izašao, da kažemo, već 85. 6. već Pluton je posle već uveliko bio u znaku škorpiona, mi možemo imati malo dane teskobe kada je zdravstvena situacija u pitanju. Naravno, sve proznak karaktera, zavisnosti šta se kome može, ne de Bože, desiti. Jasen apel i opreze saobraćaju, molim vas, Merkur je u Ovnu na 25. stepenu, on polako i sigurno prelaze znak bika. Da, i time, kada pogledamo danas, disharmonično je nebo, imamo srećne okolnosti, meseca u raku koji pravi lep trigon sa Saturnom u znaku riba i Neptunom, a i Neptun polako sigurno ulazi za koji dan u znak Ovna nakon, da kažemo, druge vladavine Neptuna koji je boravio ipak od 2012. godine u znaku riba. Tako da mi imamo velike, velike promene od, da kažemo, i za koji dan. Ne samo što ulazi Jupiter u blizance, ne samo što imamo Merkuru, smena komunikacije, govora, rada, dinamike. Od 15. maja mi imamo i promenu, naravno smenu velike planete, da kažemo najbitnije nama svima, a Neptuna naravno, koji polako sigurno napušta. Kako je na jakim stepenima, onda donosi sada mnoge svima nama probleme, zamršene situacije, zakukuljeno, zamumuljeno, ali okej. Sve je to proznog karaktera. Tako da negde Neptun napušta zodijački znak riba i priprema se da za ovnove i ascendent ovna narednih 15. godina. Da znate, Neptun ipak jako dugo traje. A time obeležava i nove generacije koje se rađaju pred svima nama. Ok.
Pred nama su jako napeti dani, to da znate, ne samo klimatski, ne samo da kažemo evo kiše, pa sunce, pa da kažemo taj neki deo. Mi imamo jako napete dane, jako su aspekti napeti na nebu, a kroz te aspekte imamo i problematike. I kad je politika u pitanju, naravno i dešavanja koje će biti u narednom, da kažemo, periodu. Mislim da je mnogo bolja priča za pojedince od ulaska Jupitera u znaku Blizanca, to da znate. Dokle god je u biku, smeta Vodoliji. Naravno, Vodolije sada mogu da imaju upravo ove probleme koje sam imala ja i druge vrste problema. Smeta Lavu, smeta Škorpionu. Naravno da smeta još ukoliko imamo te planete u natalnoj poziciji. Vi znate, ako znate vašu natalnu kartu, onda možete malo da se informišete. Ako je tu Mars u Lavu, ako je tu Mars u Škorpiji, ako je tu Mars u Vodoliji. Ovo se sada, kako Jupiter izlazi, možda napravi upravo upalne procese, problematiku bilo koje vrste i povedite računa danas na, da kažemo, kartice, transfer novca, problematika, jer ovi dani su inače mahinacije, špekulacije, krađa, problematike i neprijatnosti. Ok, imamo tako i na dešavanjima prema Zlatiboru, prema Užicu, Čačku, prema Nišu, Vranju, Valjevu, Kuršumli. A kao što vidite, mislim koliko imamo problematike s ovim kvadratima, eto kao i s onim slučajem juče sa tim ringišpilom. Evo, kao što vidite, imamo još uvek ovaj slučaj nerešive vrste povodom ovoga deteta. Ja ću videti kako ću se ja negde uključivati u narednom nekom periodu, da vidim šta ja to mogu da prognoziram povodom male Danke koja je nestala 26. marta. Potrudit ću se da ja vidim šta se tu zapravo dešava, mada sam vam rekla na samom početku da će ovaj slučaj zaista biti zamršen i zamršen jeste i rekla sam vam da će ovaj slučaj zaista obeležiti celu ovu godinu što i hoće, 24. Vidjet ćemo šta se tu zapravo dešava, kakve su to dezikulisane radnje, ali globalno mi imamo dešavanja upravo takve kad su nam deca u pitanju, mala deca i naravno generacije od 12. godine pa i do 30. a imamo presek od 33. do 38. tako da te generacije su mi još uvek nekako napadnute kad je zdravlje u pitanju ili dešavanja koje mogu biti pogubna po taj mlad svet i mladu decu. Ok, što se tiče i o tome ćemo pričati, jer teme su teške, vi to znate jako dobro i sami, ali moramo to sve prevazići i ovim putem pozdravljam sve veroispovesti, želim vam puno sreće, puno napretka, puno uspeha i svega onoga što je preko potrebno svima nama. A ovim putem puno pozdravljam Kanadu, Ameriku, Australiju, Nemačku, Austriju, Francusku, Crnu Goru, puno pozdravljam Bosnu, opet da kažem Rumuniju, mi sve, vas i Hrvatsku puno pozdravljam, to su moji verni pratioci. Puno vam želim uspeha, sreće i napretka. Hvala vam na podršci i na ovom kanalu i što ste sa mnom i što pomno pratite emisije. Vi koji ne pratite redovno, znam, preskačete pa onda niste ni upućeni. Ok, ajmo ovako. Idemo sa kratkim prognozima za ovnove. Ovnovi imaju jako bitnu nedelju, već ova koja počinje od ponedeljka, tako da, dragi moji ovnovi i ovnovice, utorak i sreda su vam jako bitni za posao, papirologiju i jako važna nedelja je pred vama. Da kažem da finansije pristižu utorak i sreda, ali odmah idu i rashodi, moram da kažem, zato što je praktično Mars u vašem znaku, pa malo balansirajte kad je velika energija sada u... Moram da kažem da Mars u vašem znaku, ovo utiče i na poznak ovna, može malo biti napetije, može malo biti impulsivnija reakcija, ali ako to znate, kanališete energiju, jer energija, jak priliv energije, vas zaista održava. Merkur u znaku Mika već od 15. i 16. maja, on ukazuje na fokus na novac,
rešavanje, da kažemo, nekim ovnovima stambenog pitanja i mogu da kažem ovo polje drugog polja. Neki ovnovi koji su igrali pod mladim mestom u znaku bika mogli su osvojiti zaista nagradne igre i dobiti zaista veće pare. Novac jeste sada fokus najveći, Venera nam je tu, Jupiter nam je tu i mogu da kažem da je naredna nedelja fantastična. I za ljubav, slobodne ovnove i ovnovice, četvrtak i petak i sobota i nedelja su fantastično, iskoristite maksimalno na svim poljima. Srećno! Dragi moji bikovi, pred vama je jedna odlična nedelja od srede i tako da mi se sviđa što Venera kako ide, ajde ovako da pobliže kažem, sreda vam je fantastično, četvrtak i petak, iskoristite ovaj povodom emotivne situacije, a financije se i tekako popravljaju, tako da ne sumnjam u vas. Mogu biti blaže povrede, povedite računa, naredne nedelje je malo da kažemo, pogotovo ponedjeljak i utorak je težak, pod mesecem u znaku lava, ali već pod debicom sreda, četvrtak, petak iskoristite, jel, jako bitan poziv, nekim bikovima sledi. Jako bitno raščišćavanje podom poslovnosti, pogotovo bikovi sada koji imaju promjenu posla ili definitivno sredine, srećno. Moram da kažem da emotivna situacija kod slobodnih bikova je fantastična, a kod zauzetih je sve bolje i bolje. Zdravlje može biti upalni procesi, ove nedelje povedite računa srećno. Dragi moji blizanci, pre vama je nedelja puna izazova, lepih dešavanja i mogu da kažem da je vama utorak i sreda su vam jako bitni, ovo važi za poznak blizance, papirologija je ovde naglašena. I pod mesecem u lavu ja mogu da kažem da imate fantastično druženje, izlazak i rešavanje u vašu korist. Pogotovo blizanci koji čekaju odgovor vezano preko e-maila ili bilo šta, sve posao rešavate to u vašu korist. Petak i subota su vam fantastični u narednoj nedelji, iskoristite vi koji ste slobodni na emotivnom planu. A blizanci koji ste u braku, neće biti tu, nema je tu nekih aspekata koji mogu da kažem vama sada naprave neki problem. Ok. Ja ne mogu da kažem ako je Venera u 12. kući, pošto je sada tranzitna Venera u znaku bika i priprema polako Jupitera u vaše sazvježe, ne mogu da kažem da sada svi blizanci imaju neku tajnu priču, tajne izlaske, ali mogu imati čak i neku tajnost u glavi. Srećno! Rakovi moji dragi, pred vama je odličan ponedjeljak, utorak i sreda, financije tu stižu, ima i rashoda, jako bitna dešavanja su četvrtak i petak, pogotovo četvrtak, popodnevni časovi. Apsolutno, vi koji sada rešavate oko posla, ovo je odlična nedelja za vas i za poznak raka i tako i za emotivnu situaciju. Rakovi koji su sami imaju dosta uspeha i dosta boljih rezultata. I mogu da kažem da ovaj Mars u ovnu može malo da vam, da kažemo, pritisak bude povišen ukoliko imate problem sa hipertenzijom i povedite računa šta jedete i kako se kao i vršu, koju hranu koristite, nemojte nikako sada težu hranu jesti, mesište ili kako god u narednom periodu, jer ova nedelja vam je malo otežana kad je želo da se u pitanju i varenje. Pogotovo što danas aspekt meseca u vašem znaku, prosvetljivost vam daje, a takva je i nedelja, već od ponedjeljka mnogo je bolja pozicija, srećno. Rakovi koji su sami, simpatije su tu neke prisutne, izlazak, druženje, a rakovi koji su zauzeti promenjiva situacija ili je proznog karaktera, srećno. Dragi moji lavovi, evo vama je da kažem danas, sutra jako težak dan, ali ponedjeljak i utorak nagovešta vama nagle promene kako u poslu, kako bitno je ovo za lavove koji sada imaju jako bitne pregovore, dogovore, jer ovo je aspekt meseca i Venere u kvadraturi, tako da ponedjeljak i utorak kako god da je odličan dan s vašim mesecom u znaku lava, ipak računajte na nervozu i napetost, da ćete kroz napetost rešiti neke situacije u vašu korist. Ok, postoje i stariji lavovi, da kažemo stariji, računam na generacije 50-ih, obratite pažnju, ovo je teško za kardiovaskularni sistem, pogotovo vama, povedite računa. Lavovi koji su slobodni mogu da očekuju ulazak u neku tajnu priču. Malo će biti napetija nedelja za slobodne lavove.
Ja bih više preporučila onu drugu nedelju tamo kad uđe Jupiter u blizancima, jer ipak nekako sve se nekako kockice tada skockaju kad ste vi u pitanju. Ipak je ovaj Jupiter još uvek sada je u punoj snazi, samo što treba da izađe da uđe u blizance, pa nekako nije moment da ulazite sad u bilo šta pošto poto. Što se tiče zauzetih lava, promenjiva situacija ili proznog karaktera. Lave, na što moram da upozorim, na saobraćaj, pobedite računa, jel 15. 16. ulazi Merkur u znaku bika, pa da ne budete sankcionisani ako vozite brzo, jer koncentracija će malo biti poljuljana u pobrem, da kažemo, svima nama, ne samo vama, ali pobedite računa, srećno. Drage moje device, moram da kažem da je vama ponedeljak i utorak jako težak, znači već mesec kad uđe u vaše sazvežje, sreda, zapravo četvrtak i petak su vam jako fantastični za posao, važi za poznak device. Vi koji sada rešavate bitno nešto oko kuće, oko nekretnine, dešavanja, oko kupovina, oko prodaje, oko sudskog procesa, jer device sada imaju uspešan četvrtak i petak, to da znate, i sam vikend vam je nekako opuštajuća situacija i nekako financije koje stižu, idu nekako iz ruke u ruku, ali ide se u vašu korist. Device treba da pripaze na metabolizam i na šećer u narednih ovih, da kažemo, nedelju dana, tako da malo i pojete računa sa kičmom i zglobovima. Device koje su slobodne, gotovo da mogu ući u neku romansu, već četvrtak i petak, vikend vam je opuštajuć, device koje su, da kažemo, zauzete, stabilna situacija. Ono što moram device da upozorim, je takođe i vama oscilacija sa pritiskom i nervi su malo, da kažemo, sada napadnuti srećno. Drage moje vage, vama je jako napet period, moram da kažem, odličan jeste, ali ipak mi čekamo naredna nedelja, jako je bitna. Zapravo, ponedeljak i utorak vama preko prijatelja stiže, da kažemo, uspeh, mesec je u lavu, tranzitan je 2,5 dana, povedite računa. Nemojte samo kolektivu raspravljati i svađati, ali vaših 5 minuta dolazi sa krajem, da kažemo, nedelje, a to je već petak, subota, nedelja, koji ćete se opustiti, relaksirati, malo su napeti dani danas i sutra, ajde da kažemo, juče malo bio bolji dan, ajde da kažemo, petak zapravo, subota, nedelja su teške, s mesom u raku, kvadratura sa Marsom, pa neke vage sad mogu imati neku povredu, neku problematiku, napetost, nestanice, ali ovo je proznog karaktera. I ja čekam taj neki petak, četvrtak, petak za vas jako bitan za posao. Popravljaju se financije i mnogo bolja situacija za moje drage vage i poznak vage. Takođe, vage će tek tamo, negde one tamo, nedelja 21. maja, kad imamo pripremu, pričat ćemo Jupitera i Sunca u znaku blizanca. Vage očekuje velike bolje financije, bolji priliv i bolja kud i kamo energija. Samo kad izađe ovo sve iz osme kuće, Venera i Jupiter i naravno Uran malo kasnije izlazi, ali makar Jupiter i Venera kad izađe i pređe u vaše deveto polje, eto vama u pokretu, eto vama sa jednom ekspanzijom punom energije. Ova nedelja vam je jako bitna, slobodne vage mogu ući u nešto tajnovito, ništa posebno, a vage zauzete imaju promenjivo raspoloženje zbog Marsa koji tranzitira u znaku Ovna, vaše sedme kuće. Na što mogu da vage sad obrate pažnju? Na povrede ili eventualno povremene nesanice. Srećno. Drage moje Škorpije, pred vama je jedan period, da kažemo, bio težak. Ajde da kažemo da vam je ponedeljak i utorak jako bitan. Mjesni napet aspekt meseca u lavu, kvadratura sa Venerom. Nećete ništa rešiti konkretno ponedeljak i utorak kad je posao u pitanju, bitni pregovori i dogovori. Ili ukoliko imate neki rad oko kuće ili zastoj, novca će biti malo. Ali već četvrtak i petak vam je fantastičan za pregovoru i dogovore i sa vikend nekako će da vas opusti. Napete nedelje pred vama, puno iskušenja, puno raznih, da kažemo, zbivanja. Obratite pažnju saobraćaju i na papirologiju, na kartice kreditne, jer može doći do neke problematike. Drage moje Škorpije, pred vama je jedna tek dinamična energija s Jupiterom u blizancima, ali dobro, rano je sad da pričamo o tome. Emotivna situacija slobodne Škorpije je moguće u nešto, da kažemo, tenovito, mistično, zauzete Škorpije nemaju, da kažemo, neke baš teške aspekte, mada ova opozicija Venere u znaku bika i Jupitera može da ukaže toplo-hladne odnose, ali je Bogu hvala proznog karaktera. Škorpije, nešto bi trebalo da obrate pažnju, je na vid i na sluh,
pa možda čak i na pritisak ukoliko vam je ili previše nizak, ali pod lavom uvek ide, da kažemo, u naglom skoku, to da znate. Srećno! Ono što mogu da kažem, škorpije koje su slobodne mogu da uđu u neku mistiku, ali pazite, nije ipak period za nešto da brzate polako, je doći u vaših 5 minuta. Dragi moji srećovi, pred vama je dinamična energija. Ponedeljak i utorek je neki srećovima sad jako bitan oko papirologije, oko prodaje nekretnina, dešavanje kroz isto vaš dom, vašu kuću, vašu porodicu, matičnu. I mogu da kažem da srećovi imaju na četvrtak i petak i subotu fantastično. Možda vam je nedelja apsolutno najbolja u ovoj celoj nedelji, jer kompletne nedelje vam je u jurnjavi za novcem, rešavanju, rašišćavanju. Srećovi koji sada su bez posla mogu rešiti mnogo toga sreda četvrtak. A pod mesecom u vagi, već, ajde da kažemo, to je taj četvrtak i petak, jako vam je bitan i ključan. Ok, što se tiče srećeva koji su sami, ništa posebno ne mogu da kažem, da sem simpatije, nije vam ova nedelja nešto specijalno, da kažemo, ekstra za emotivnu situaciju, a srećevi koji su zauzeti, promenjivo je, ali je mnogo bolje ona naredna nedelja. Strelac treba da obrati pažnju na vid i vodite računa na želudac u ovih par dana. Srećno! Dragi moji jarčevi, pred vama je jako, da kažemo, jedna teška nedelja, praćena je napetosti, praćena je, da kažemo, ponedeljak i utorak pod mesecem u lavu. Dosta obaveze, dosta nagomilanog posla. Onda negde, četvrtak i petak vam je, da kažemo, jako napet kad su finansije u pitanju, ali sreda obećava, jedino je sreda, da kažemo, i sam kraj subotne nedelja, dosta je opuštajuća, ali napetost u kolektivu, radu i povedite računa na greške koje možete napraviti u zavisnosti sa kojim se poslom bavite, pogotovo ako ste za kompjuterom, ako ste za, da kažemo, zeno, ako radite s novcem, znači obratite pažnju jer može doći do pada koncentracije i do problematike. Napetost je prolazna, je Mars i dalje tu tranzitom u znaku Ovna, znači juče i danas i sutra možda bude promenjivo, ali ponedeljak i utorek je ok, onda se oni mesecem u devici, da se razumemo, a sljedeći četvrtak vas pokreće emotivno jačevi koji su sami, mogu da uđu u nešto tajnovito, jačevi koji su zauzeti promenjivog je karaktera situacije, takvi su aspekti za većine znakova, ne samo za vas. Jarac, na što bi trebao da obrati pažnju, na brzopletost, brzo kako ustanete, povedite računa, zato što su povrede naglašene kod vašeg zodijskog znaka. Srećno! Vodolije imale su puno izazova zbog same, prvo je počevši od 2. maja sa mesecem u znaku Vodolije, Venerom u znaku Vika u kvadraturi. Moram da kažem da Vodolijama je mnogo bolja naredna nedelja, pogotovo, da kažemo, ponedeljak i utorak su malo na 5. dan iza Vodolije, mesece u lavu, u opoziciji, partijski odnosi su malo zategnuti, na 5. je više nego što treba. Moram da kažem da četvrtak i petak i sam vikend je fantastičan za Vodolije koje su same, onda može zaista doći do prelepih dešavanja. Ovo je fokus sada više na posao i fokus je malo više, da kažemo, na finansije i na zdravstvenu situaciju. Ono što negde Vodolije sve mogu da obradujem, da je vikend fantastičan za, da kažemo, romantiku, izlazak, Merkur izlazi iz Ovna, prolazi u četvrto polje na Bika, gde ćemo se više baviti, da kažemo, proučavanjem doma, promenom rada na domu našem, našem krovu i našom mačnom porodicom. Tako da naredna nedelja je dosta promenjiva za moje drage Vodolije. I negde sreda i četvrtak sa mesecem u devici, pa onaj četvrtak i sreda i četvrtak, pardon, pa petak na subotu pod mesecem u vagi, već vas pokreću na svim poljima i to mi se zaista sviđa. Vodolije imaju mnogo bolje finansije sreda, čak i utorak, večernji časovi, rešavanje oko papira, sa poslom, oko posla što rešavate, malo će biti na 5. dan, a nemojte se samo svađati, ali mesec i Mars imaju jedan dobar trigon, zato što je mesec u lavu, Mars je u ovnu, tako da sve što god, kako god da bude, ipak ide u vašu korist i to mi se sviđa. Vodolije treba da vode računa na oscilaciju pritiska,
barem u ovoj nedelji može biti previsok, a nekim bodolijama i previše nizak. Srećno, moje drage bodolije, vi koje ste same možete ući u jednu tajnu i lepu ili netajnu, čak i ne mora da svaka bodolija dođe u tajnu bez, jer Venera u znaku bika. I bodolije koje su, da kažemo, u braku stabilnija kude kama situacije i sve će biti stabilnija i stabilnija. Bodolije treba da vode računa na eto, promene reumatskog, da kažemo, dela, apsolutno malo psiha, malo napetija energija i naravno na povrede. Jako je to bitno, jako je to važno i u saobraćaju na neke sankcije, da kažemo, prekoračenje brzine, ukoliko vozite, molim za to povedite računa. Srećno. Drage moje ribe, evo došli smo do zadnjeg zodičkog znaka. Moje drage ribe imaju ponedeljak i utorak jako bitan, jako ključan, možda puno pretrpanim poslom, radom, napetosti, ali već četvrtak i petak sa mesecem u vagi, da preskočujemo u device, malo na peci u kolektivu, sredi četvrtak, povedite računa, na papire, na poslu, na obraćanje ponovo nazad, Merkur kako napušta vaše sazvežje, pardon, ne vaše sazvežje, nego vašu prirodnu drugu kuću, ulazi u treću, eto vama pokreta i boljeg raspoloženja sa Merkurom u znaku bika. Moram da kažem da ribe imaju vikend onako dosta opuštajuć, malo je sada možda danas napet dan, mesecem u znaku raka, jako pravi trigon sa vašim Saturnom u znaku riba, ali na svu to neku gužvu, i porodično i familijarno okupljanje, znači praktično mogu da kažem malo je samo napetija situacija finansijska i više da kažemo potrošnje, ali kad onu narodnu nedelju sagledamo mnogo bolje energije za mnoge ribe. Ne za sve naravno, ali izdvojit ćemo generacije u narednim emisijama. Ribe koje su slobodne imajuće šanse dosta od brača, ovo važi za ženski i za muški pol, mislim na muškarci ribe imaju malo veće šanse da uđu u neku vezu tajnu. Žene ribe se malo nečkaju, tako da iskoristite vaše 5 minuta. Zauzete ribe imaju promjenjivo karakter, ali ovo je za neke ribe razvod, za neke ribe nije razvod, ali u zavisnosti da opet, da kažemo, do godišta i do generacije, tako da jedna sledi dinamična nedelja pred vama, ali mnogo radna, paradna i poslovna. Ribe, na što bi trebalo da obratite pažnju, je na pritisak i na nesanice u narednih 3 dana, je proznog karaktera. Dragi moji, mi ćemo uskoro snimiti malo drugačije prognoze, ovo je da vas malo relaksiram, ja znam da čekate što ću ja to da kažem. Do sledećeg mog uključenja, mi se vidimo, srećno svima vama.